Ik ben Felix Smaai. Dag, mogen we dokter in een kamer? Nee, dat niet. Ah, bueno, voor je de moeite nog worden. Zet dus niet een vlog. Oké, zet dus mijn stali. Zet dus mijn stali. Ja, dus dat is een brieke. Ai, do creni, kamer, please. Evo, sve je moj kolima. Sad sam ustao pro 15-10 minuta. Sad sam krmeljav. On ću da nasiti u zubima. Neću tamo imati. Ovaj vlog sad će kad stigne kuć, da budem imao internet. Sada me verovatno najpćujete od kola. Pa se vidimo kasnije. Ček. Montaža. Aleksa, ajde opet. Ne! Sad neću, znači da ti kako ti ovo bilo. Znači... E sad, lepo. Idemo, montaža 2. Bip, bip, pita, bip. Ok, ljudi, ne znam koliko možete da vidite, ali ima previše magle tamo. Možda ću moći da vam otvorim prozor, da se vidite. Ali mislim da ćete moći sad. Da, evo je magle. E, da vidim, vidim se na kameru. Tiše! Ok, znači... Kao što vidite... Idemo napred. U, evo je magla. Evo. Moj brat kaše. Moja baba kaše. I ovi se smeju. Ok, sad ćete da moći vidjeti. Ok, mislim da ulazimo. Najvedim ja vrme. Ok, sad ulazimo u magmu. Kao što vidite. Evo je magma, previše vidjeti. Evo ovdje. Sve sto oblaci. Da još ste vidjeli. Tamo. Ano, tamo. Tamo je tu. Znači, tamo je tamo. Samo ga pusti, ignoriši ga. Vidite kada je problem na solima.
Evo je magla. Ušli smo. Evo. A imamo magle. Uuu. I mislim da mi se skoro ne navidi. Če nisam se ne gledala. Uuu, koliko je ovdje magle bilo sve vreme. Evo ga moj jastuk. Ja mnogo volim životinje, zato je na staj. Evo su tunel, mračni tunel. Andrija nekno šta snima. I upravo izlazimo iz tunela. E sad me vidite sigurno lepo. Znači, traje 5 minuta, a ja nemam vremena da snimim cijel put. Vidimo kasnije, sata je 8:01, a mi stižemo za 2 sata, pa se vidimo.